Zato što je srpska. 126. Mi smo u situaciji da moramo da biramo između loših rešenja i moramo da izaberemo najmanje loše rešenje ili najviše dobro rešenje. A to najmanje loše ili najviše dobro rešenje je rešenje koje nam omogućuje čvrstu i neraskidivu vezu sa vladom Republike Srbije, pre svega. Mi očekujemo nastavak pomoći, nastavak podrške, ja bih rekao čak patronski odnos vlade Republike Srbije nad ovim prostorom. I kao što je gospodin Vulin rekao, stvaranje zajednice, a ta zajednica se može postići samo kroz izbore. Zato što je srpska. 126.